Dok se nižu afere za aferom čelnika na vlasti, opozicioni Savez za Srbiju donosi odluku za bojkot izbora, iako deo opozicije i dalje pregovara o predizbornim uslovima sa vladajućim Srpskom naprednom strankom na Fakultetu političkih nauka. Da li ima vremena za najavljeno posredovanje Evropskog parlamenta za nastavak razgovora u cilju eventualnog izlaska na predstojeće izbore ili je ova odluka konačna za Savez za Srbiju, pitaću predsjednika Narodne stranke Vuka Jeremića. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Da li je definitivna odluka da nećete pregovarati sa Srpskom naprednom strankom na fakultetu i da ćete bojkovati izbore, iako Evropski parlament bude posredovao ili ne? Šta ćete u tom slučaju uraditi? Kao prvo, želim da kažem da pričam u ime Narodne stranke, čiji sam predsjednik. Mi smo deo Saveza za Srbiju i osnivači smo, jedni smo od osnivača Saveza za Srbiju, ali želim da govorim samo ime Narodne stranke. Tu sam siguran da neće biti bilo kakvih promjena stavova. Narodna stranka je prva politička organizacija koja je donela odluku o bojkotu predstojećih izbora na proleće. I to svih izbora, parlamentarnih, ali i lokalnih i pokrajinskih. Mi smo tu odluku doneli 20. augusta. Doneli smo je nakon što smo zaključili da nema razloga da odlažemo donošenje te odluke, jer je isteklo vreme koje je neophodno da bi se, čak i ako se normalizuju prilike u Srbiji, čak i ako se uspostave fer i pošteni izborni uslovi, oni bi morali na snazi biti minimum 9 meseci. Da bi moglo da se kaže mi imamo fer i poštene izbore. Kad je vreme isteklo, a stvari se nisu promenile, Narodna stranka je donela odluku na predsjedništvu stranke o bojkotu. To nije bila laka odluka. Političke organizacije koje se ne nađu zastupljene u Skupštini Srbije i ne budu imale svoje odbornike širom lokalnih samouprava, znači vam Srbije po lokalnim samoupravama, neće moći da računaju na budžetsko finansiranje i to je veliki i težak udarac za svaku političku organizaciju, tako da nije bilo lako doneti tu odluku. Ali mi smo tu odluku doneli svesni svih posledica te odluke. To što mi nećemo učestvovati na izborima na proleće, ne znači da nećemo da nastavimo da radimo sve, da se situacija u Srbiji poboljša na svaki mogući način, uključujući i da se poprave izborni uslovi. Dakle, mi smo spremni da nastavimo da radimo na tome. Ali to neće promeniti našu odluku da na proleće nećemo učestvovati. Kada se jednom budu uspostavili fer i pošteni izborni uslovi, od tog trenutka treba prođe 9 meseci da bi Narodna stranka bila spremna da izađe na izbore. To više nije moguće do proleća. Dakle, ako mi pitate da li ćete učestvovati na izborima, ne, sigurno nećemo učestvovati na izborima. Da li ćete učestvovati u razgovorima? Da, učestvovat ćemo u svim pokušajima da se situacija u Srbiji u bilo kom domenu popravi. To je naše uverenje i način na koji razmišljamo i doživljavamo javni posao mi u Narodnoj stranici. Dakle, odazvaćete se nekomu od narednih sastanaka ili ne? Za koje me sastanke pitate? Ukoliko bude posredovao Evropski parlament. Mislim da tu treba prvo vidjeti ko zapravo upućuje poziv. Dobro. Nije za sada jasno ko zove, pod kakvim okolnostima zove, da bi razgovarao o čemu. Mogli smo da čujemo samo iz medija. Ja imam određeno diplomatsko iskustvo koje me uči da ne treba na prvu loptu odgovarati na nešto što čujete iz medija. To možda bude ovako, možda bude onako. Nikakav poziv do sada u Narodnu stranku, niti u Savez za Srbiju, koliko mi je poznato, nije stigao. Kada stigne, sad možemo da pričamo o tome kako ćemo na njega odgovoriti, ali ta
to medijsko spinovanje, evo sad su oni odlučili pa će to da lagam, ja bih, bar tako me ovo moje višegodišnje diplomatsko iskustvo naučilo, bio bih za sada i dalje oprezan po tom pitanju. Ali a priori, ne odbacujemo ništa u napred. Hajde da vidimo šta će da bude na stolu, ali ponavljam, to ne znači da ćemo promeniti odluku o bojkotu. Mi nećemo učestvovati na izborima na proleće. Na nekim sledećim izborima, kasnije, nakon što se ispune uslovi, pa 9 meseci od toga, da. Ali sad na proleće ne. Šta god se desilo, kogod u Beograd dolazio, s kim god pregovarali i kakav god pritisak na nas bio vršen iznutra i spolja. A da li pratite, da li ste pratili recimo jučerašnji sastanak i izveštaje sa njega? Moram da priznam da nisam, zato što taj format na Fakultetu političkih nauka, kome smo mi pružili šansu, dakle mi smo učestvovali kao Narodna stranka u tom dijalogu, ja nisam imao neka naročito velike očekivanja od tog formata. Ali opet nismo hteli da a priori kažemo ne, učestvovali smo i onda u jednom trenutku kada se pokazalo da je to ipak format koji ne može doneti napredak. Kada se pokazalo kako se ponašaju predstavnici vlasti na tom okruglom stolu. Kada u trenutku u kome se diskutuje, taj dan se, na primjer, tad smo doneli odluku da prekinemo sa našim učešćem. Govorili smo o tome kako ne treba dozvoliti funkcionersku kampanju. Odnosno je to problematično kada se sredstva države koriste u promociju jedne stranke. Taj dan ste imali nekoliko sati direktnog prenosa otvaranja autoputa i direktne promocije Srpske napredne stranke za ogromne pare građana Srbije u direktnom prenosu na svim televizijama s nacionalnom frekvencijom ili maltene svim televizijama sa nacionalnom frekvencijom. To je bio moment kada smo shvatili da je taj razgovor izgubio smisao, da je taj format iscrpljen i tada smo se povukli. Nismo hteli da napadamo, da bodemo bilo koga u oko što nastavlja da učestvuje u tome, iako se pokazalo i evo i dan danas se vidi da nije nikakav napredak napravljen, ali eto. Međutim, juče su čelnici Srpske napredne stranke izjavili da su spremni da donesu niz mera i da učine brojne ustupke. Međutim, sa druge strane, uglavnom se čuje da će to, čuju komentari da će to biti kozmetičke promene. Da li vi mislite da je Srpska napredna stranka zaista spremna da napravi bitne ustupke koji bi možda i odgovorili opoziciji? Pre svega, ne bismo ni pričali o ustupcima da nema odluke da se bojkotuju izbori. Odluke Narodne stranke i većine opozicionih aktera. Dakle, sama činjenica da se o tome govori je jedan korak unapred, jer time su oni priznali da aktuelni uslovi nisu normalni. Ja lično apsolutno ne verujem u to da su oni spremni da stvar suštinski promene. Ali, ponavljam, želimo da učestvujemo u svim razgovorima na tu temu, želimo da učestvujemo i u diskusiji kako bi se omogućio monitoring toga što bi oni eventualno napravili. Ko bi to posmatrao, kako bi to bilo obezbeđeno, da ne slažu, da ne prevare kao što rade svaki dan na svakom mestu, počeš od predsednika stranke pa nadalje. Ali, po mom uverenju, taj voz je prošao kada je reč o izborima na proleće. Za to više nema vremena. Izbori na proleće se neće dogoditi. Kad kažem izbori, mislim legalni, legitimni izbori. Kada nemate opoziciju na njima, oni nisu legitimni. Dakle, takvih izbora neće biti na proleće. Bar što se tiče Narodne stranke. Ja se nadam da će i ostali iz opozicije koji su doneli takvu odluku ostati na njoj,
a oni koji do sad nisu i koji se još uvijek razmišljaju i premišljaju, nadam se da će imati na kraju krajeva i mudrosti i hrabrosti i solidarnosti sa ostatkom opozicije da se pridruže tom zajedničkom frontu. Dakle, ipak očekujete negde i da se ostali opozicioni blokovi negde ujedine u bojkotu? Ja se nadam. Mi ćemo učiniti sve da im u tome pomognemo. Narodna stranka je bila prva koja je tu odluku donela, od tada se toj odluci pridružio još jedan broj opozicijih organizacija. Na kraju je Savez za Srbiju i ozvaničio kao telo, kolektivno telo, tu odluku, ali ostalo je još... Zapravo, ostaje još samo pokret slobodnih građana da se opredeli za to. To je, rekao bih, poslednja, da kažem, važna politička organizacija koja treba tu odluku da donese. I ako pokret slobodnih građana to bude uradio, ako budu donili tu odluku, tada nema legitimnih izbora. Verujem da će Vučić u narednih nekoliko nedelja učiniti sve da pokret slobodnih građana pokuša da namami i da uvuče u izborni proces. Ja se nadam da mu to neće poći za rukom, ali eto, ja ne odlučujem u toj organizaciji, ta organizacija ima svoje... Koliko će opozicija, ukoliko i taj scenarij, recimo, bude mogući, ukoliko, recimo, dođe do toga, koliko će opozicija biti zaista onda oslabljena i koliko će bojkot biti... Ja mislim da na kraju krajeva neće. Da će vrlo brzo postati jasno da svi oni koji su otišli na izbore igraju ulogu u Vučićevom realitiju, izbornom realitiju. Voljno, nevoljno, svesno, nesvesno, uopšte nije bitno, ali svako će imati neku ulogu u tom realitiju. Neko će imati ulogu da glumi ekstremne desničare, neko će imati ulogu da glumi neke druge ekstremne, ne znam, liberale, neko će imati, svako će imati neku svoju ulogu, ali svi će biti u Vučićevom realitiju. Vučić će im biti glavni režiser i to će biti jasno građanima, više nego jasno građanima, da samo nepristajanje na takvu cirkuzijadu, nepristajanje na takvu budalaštinu, takvu igrariju, takvu glumu, ako hoćete, glumu slobodnih izbora, samo nepristajanje je pravi odgovor, odnosno bojkot. Narodna stranka će u tome prednjačiti. Ali zbog čega ostatak opozicije koji i dalje nije doneo odluku da li da bojkotuje izbor ili ne, odnosno da li da izađe, ili oni koji su odlučili da izađu, kažu da žele da se bore i smatraju da bojkot nije vrsta borbe. Šta vi kažete na to? Pa evo, mislim, rekao sam, ja želim da se borim. Odnosno i Narodna stranka će nastaviti da se bori. Mi ćemo učestvovati u razgovorima. Ali kasno je za učešće na izborima na proleće, jer nema 9 meseci između danas i tada. I mogu vam obećati sve, možda čak jedan deo toga i ispuniti, u što čisto sumnjam, jer znamo svi koliko može da se veruje Vučićevim obećanjima. Ali čak i da ispuni neka od njih ovaj put, po prvi put, nije dovoljno vremena da bi mogli da se normalni izborni proces provede. Dakle, hajde, da, nastavimo da se borimo, ali nema potrebe za pretvaranjem da će biti moguće postići fer i poštene uslove. I šta onda posle izbora? Gostujući ovde u emisiji, lider Srpskog pokreta Dveri, Boško Obradović, je rekao da će predložiti da se organizuje veliki skup na dan izbora. Šta vi mislite o tome? Pa o tom potom. Nije to sad o glavu da pričamo o tome šta će biti na dan izbora. Proće još mnogo vode Dunavom do tada i imat ćemo mi još i tekako mnogo uzbudljivih trenutaka. Ova vlast generiše svaki dan neku krizu,
Tako da do tog dana bit će mnogo interesantnih događaja. Ne isključuje mogućnost tog velikog skupa, ali ono što je najvažnije je da građani razumeju, mi ćemo pokušati da objasnimo to što je moguće većem broju. Šta je bojkot, šta se njim postiže? Bojkotom se postiže pod jedan, oduzimanje legitimiteta ovom sistemu, ovom režimu koji već 7 godina vlada na način na koji vlada. Dakle, ne izlaskom na izbore oduzimate mu legitimitet. Broj dva, konačno imate puno političko jedinstvo svih onih koji su prava. Opozicija i terate na čistac one koji su spremni na dilove, koji su spremni na neke vrste dogovora i tako dalje. Broj tri, dokazujete da nisu baš svi isti i da nije baš cilj svih da se nakače na državnu kasu i da počnu da budu finansirani iz budžeta. I pod četiri, branite dostojanstvo. Branite svoje, branite dostojanstvo građana koji već 7 godina bivaju bombardovani, maltretirani, ucenjivani, ponižavani. To su 4 glavna razloga koji, kada ih uzmete zajedno, imaju efekat skraćivanja vlasti Aleksandra Vučića na mnogo manje od 4 godine. A kada biste izašli na izbore pod ovakvim okolnostima, on bi na njima numerički odneo dovoljno veliki broj glasova da vlada još 4 godine. Dakle, ako birate da li ćete Vučića još 4 godine ili hoćete Vučića kraće od 4 godine, to je vaša odluka da li ćete izaći na izbore ili ne. Ako hoćete Vučića još 4 godine, izađite na izbore. I glasajte za bilo koga. Za koga god glasate na tim izborima, imat ćete Vučića još 4 godine. Ako nećete Vučića još 4 godine, ostanite kod kuće. I vidjet ćete, bit će mnogo onih koji će tako rezonovati. Da li će doći do, mislim, kako da kažem, podele u društvu na one koje izlaze i ne izlaze na izbore? Pretpostavljam da neće biti prijatno i onima koji izađu na birališta. Kako ne? Znaće se ko je izašao na izbore da glasa za Vučića. Mislim, kogod izađe na izbore, glasuje za Vučića. To je legitimno pravo. Možete vi biti za Vučića i glasati za Vučića. U jednoj normalnoj zemlji, u demokratiji, to nikome ne treba zabraniti da misli na bilo kakav način da glasa. Ali bit će to za par godina, pitaće vas deca što ste bre glasali za Vučića. Kada jednom se ovo završi i kada prestane ova propagandna mašina da bombarduje svaki dan lažima o velikim uspesima i o velikim žrtvama velikog vođe, kada jednog dana svima bude jasno da je ovo bilo jedno od najgorih vremena u našoj političkoj istoriji, najnemoralnije, najkorumpiranije, najneispravnije moralno i na svaki drugi način. Pitaće vas neko, da li u kafani, da li u porodici, šta ti bi da glasaš za Vučića? Ja sigurno na to pitanje neću morati da odgovorim. Međutim, manipulacijom se dovodi do toga da su građani u zabludi, misle da žive idealno, tako reći, i da napreduju i da hrle u budućnost, ali opet sa druge strane, afera za aferom se negde nižu. Hajde da prokomentarišemo makar ono što, da, zaista svakog dana, međutim, hajde da prokomentarišemo makar ono što je aktualno. Najaktuelnije je jutros, što imate reku u ulici 27. marta.
u Beogradu imate potopljenu ulicu 27. marta zato što neki poluinteligent nije uradio cevi kao što je trebao da uradi. Koji je ovo put da postoji poplava u Beogradu? Svako malo je poplava u Beogradu. Koliko je puta ove godine je bila poplava u Beogradu? Se sećate pre 5 ili 6 ili pre 10 godina da su bile svako malo poplave? Nisu. A sada jesu. Zašto? Zato što su na vlasti u Beogradu kompletni idioti. Da iskoristim reči predsednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića. Se ranije nije dešavalo, danas se dešava. Pogledajte Trg Republike. Trg Republike grade 420 dana, postavljaju kocke koje dve nedelje kasnije moraju da vade. Pa to nema nigde. Ali to, nažalost, nije najveći problem i nije najveći skandal sa kojim se, evo, u poslednjih nekoliko dana ili nedelja suočava. Ta nenormalnost u funkcionisanju Beograda, ta nakaradnost koju oni u Beogradu prave, nije najveći problem. Ono što je po meni zaista nešto što će imati i međunarodni epilog, a to je taj šverc oružja, odnosno trgovina oružjem, da budem precizan u izražavanju, trgovina oružjem, srpskim oružjem, izvoz srpskog oružja na Bliski istok, koji na kraju završava u rukama islamskih terorista. Dakle, u ovom studiju sam bio pre godinu dana i rekao, otac ministra policije Nebojše Stefanovića izvozi oružje u Saudijsku Arabiju kroz privatnu firmu. Posreduje u izvoženju oružja kroz privatnu firmu u Saudijsku Arabiju. To oružje završava u Jemenu. Oko toga će nastati međunarodni skandal. To sam rekao tačno pre godinu dana, to je bio 14. septembar 2018. godine. Sedeo sam na televiziji Naše i o tome govorio. U međuvremenu istraživački portali, prvo srpski, pa onda i međunarodni, su došli u posjed svih tih dokumenata i objavili ih. I naši domaći, dakle, i međunarodni. Kako ste vi došli do tih informacija? Došao sam do informacije iz međunarodnih kanala. Zato što to je dosta delikatna stvar, trgovina oružjem na Bliskom istoku. Pogotovo u delovima Bliskog istoka gde divlja sukob ogromnih razmera, pre svega u Jemenu, ali isto tako i u Siriji. I danas je Vučić govorio na televiziji da nema ništa nelegalno u trgovini oružja prema Saudijskoj Arabiji. Što je kažete na to? Da, ali on nije odgovorio na glavno pitanje. Kao što i njegov ministar policije nije odgovorio na glavno pitanje. Otkud otac ministra policije da izvozi oružje? Šta kvalifikuje oca ministra policije da izvozi oružje? A pazite, ogromne su margine. Milioni dolara se zarađuju u izvozu oružja. Zašto i kako otac ministra policije da izvozi oružje? Otac ministra policije koji je bio kafanski muzičar pre nego što mu je sin došao na vlast. Dakle, kafanski muzičar Branko Stefanović je danas izvoznik oružja na Bliski istok. A dozvolu za izvoz oružja firmama za koje posreduje Branko Stefanović daje izvozne dozvole Nebojša Stefanović. Dakle, Nebojša Stefanović izdaje dozvole za izvoz firmama koje posluju uz posredovanje njegovog oca. Kako je to moguće? I kako to nije sukob interesa? Dakle, neka odgovori Vučić i Stefanović. Da li je normalno da njegov otac,
izvozi oružje. Nije. Da li je normalno da brat premijerke dobija velike poslove od vlade Srbije, gde je Brnabićka formalno premijer? Koje poslove? Čime se... Pa radi si, pričali smo o tome 100 puta i neću stvarno ulazim u detalje, ali brat Ane Brnabić posluje sa vladom. To verovatno u tehničkom smislu nije nelegalno, ali je svakom slučaju neetički, nemoralno. Ne možete to raditi u normalnoj i civilizovanoj zemlji. I uvijek se zamenjuju teze. Dakle, nije problem, danas je Vučić na televiziji govorio kako nije nelegalno izvoziti oružje u Saudijsku Arabiju, ali to niko nije ni postavio kao pitanje. Postavio je pitanje zašto otac ministra policije. To pitanje treba da odgovori. Isto tako rekao je, nema veze da li Siniša Mali ima diplomu ili nema diplomu, on može da bude ministar. Naravno da može da bude ministar i bez diplome. Ali ne može da falsifikuje diplomu. Ne može da falsifikuje doktorat neko koji ima visoku javnu funkciju. Nebojša Stefanović je falsifikovao diplomu fakulteta. On nema fakultet završen. I to nije problem što nema fakultet, ali problem je što je podmetnuo falsifikat i rekao da ima diplomu. Nije problem si za Sinišu Malog da bude ministar financija to što je prepisao doktorat. To svi znaju da je prepisao doktorat. Problem je u tome što ga je lažno podneo i lažno se predstavlja kao doktor nauka na svojoj funkciji. Ogromna je sramota za Univerzitet u Beogradu. Ogromna sramota za Univerzitet u Beogradu i decenijama će se ova sramota pamtiti. Što Univerzitet u Beogradu nema snage da kaže belo je belo, a crno je crno. To je strašno. To je takav jedan moralni poraz Univerziteta u Beogradu. Zašto? Za čije babe zdravlje? Zašto se brani Siniša Mali? Njemu mora biti oduzet doktorat. A to da li će posle toga da nastavi da bude ministar financija ili ne, to neko odlučuje Aleksandar Vučić. I ima pravo i da ga zadrži, ima pravo i da ga pusti niz vodu. Nema veze. Ali ne može očigledan plagijat biti branjen i biti zataškavan od strane profesora Beogradskog univerziteta. To je teška sramota. Jutro se upravo gostujući na televiziji u programu koji ste pomenuli, predsednik Srbije izjavio da su studenti iz organizacije 1 od 5 miliona koji su u zgradi rektorata zapravo politički angažovani od strane opozicije. Šta vi kažete na to i da li je na taj način opet negde stao između Beogradskog univerziteta i studenata i možda udaljio studente korak unazad opet zamena teza. Pa znači zamena teza, totalna zamena teza. Kako ima veze ko je tamo? Činjenica je da je Siniša Mali plagirao doktorat. I činjenica je da vrh Beogradskog univerziteta nema petlju da to kaže. Da su istekli rokovi koji je sam vrh Beogradskog univerziteta zadao da se ustanovi da li je ili nije to istina. I da ne smeju da mrdnu, ne smeju da kažu. Ali samim tim što je rekao da su, da kažem, opozicija stoji iza studenata i samim tim je, čini se, dao legitimitet ćutnji Beogradskog univerziteta. Znate kako, to je kao da imate svedoka nekog zločina i taj svedok nekog zločina prijavi taj zločin. A vi kažete, a ko je taj koji je prijavio zločin?
A jer on ovakav, jel on onakav, jel on kriv, prav, odakle dolazi, koja mu je boja kože i tako dalje i tako dalje. Kakve to veze ima? Stvar o kojoj raspravljamo je da li je moguće da najprestižnija akademska institucija u zemlji je do te mere ponižena i osramoćena od rektorke pa nadniže. Da ne sme da otvore usta, a svako zna da je posredi plagijat. Više niko ne dovodi u pitanje, pa čak ni Vučić ne dovodi više u pitanje, da je doktorat Siniše Malog plagijat. Ali pokušava se zameni teza. Evo ja kažem, ovo je stav Narodne stranke. Mi ne upravljamo studentima na Beogradskom univerzitetu, onima koji su u rektoratu, prosto mi nemamo sa njima takvu vrstu veze. Poznajemo ih i to je to. Ali svakom slučaju niti smo ih organizovali, niti ih inspirišemo, niti ih finansiramo, niti bilo šta. Samo je stvar toga da se prizna da je stvar, da je doktorat plagijat. To je jedina stvar. Političke reperkusije. Nek budu. Pa, ja bih intimno voleo da nakon što se Siniši Malom ukine doktorat, da on ostane ministar financija. Ja mislim da bi to bilo korisno. Da bi to... To bi dodatno ubrzalo rušenje ovog režima, to je glavni cilj. A ja mislim da će on to da uradi. Na kraju krajeva mora se ipak. Doktorat se Siniši Malo mora uzeti. A Vučić će tada, ja mislim, prateći svoju gangstersku logiku, Vučić će zbog svoje gangsterske logike tada insistirati da Mali ostane na tom mestu. I to će biti dobro za opštu stvar. Dobro, a sada što se tiče nekih drugih tema po pitanju Kosova, čuli smo da je predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavljivao kako predstavnici opozicije nemaju nikakav plan za Kosovo, pa ga je... Pitali ga, koji je vaš plan, on kaže, neću da vam kažem. Jest. To je stvarno, to je bilo... Upravo to hoću da vas pitam. Da li imate utisak da naš predsednik ima plan za Kosovo ili ne i šta? On ima plan za Kosovo. On ima plan za Kosovo i taj plan za Kosovo je praktično da se Kosovo podeli, odnosno da se precrta granica razdvajanja između naše južne pokrajine i ostatka Srbije, da se precrta, dakle, granica i da se Kosovo formalno prizna od strane Srbije. Vučićev plan je da prizna Kosovo. On ima plan. Njegov plan je da prizna Kosovo. On je to čak i rekao. I to javno u Beogradu, na konferenciji za štampu, on kaže, ne može Srbija da prizna Kosovo ako ne dobijemo, znači, drugim rečima, može da prizna ako dobijemo nešto. Američki senator koji je skoro bio u poseti Srbiji, senator Murphy je i napisao pre neki dan u svom blogu da mu je Vučić rekao da je spreman da prizna Kosovo. Vučić to nije demantovao. Na kraju krajeva, Vučićev poslednji veliki sastanak na temu Kosova je bio sa državnim sekretarom Sjedinjenih Američkih Država Mike'om Pompeom u Njujorku pre nekoliko nedelja. Na tom sastanku je zajedno sa Vučićem bio i Tony Blair. Savetnik Tony Blair. Dakle, danas je Srbiji savetnik Tony Blair. Za Kosovo! Vučić je kod Majka Pompea na sastanak odveo Blaira. To se onda otkrilo. Ja sam o tome tvitovao. Postavio pitanje Vučiću, da li je Blair bio na sastanku? On to nije demantovao. Poslali su upiti Blairovom institutu, da li je istina.
da je bio Blair na sastanku, nisu demantovali. Dakle, šta vi mislite, kakav može biti plan za Kosovo koji vam pravi Tony Blair i koji s vama ide da sa nekim drugima o tome pregovara Tony Blair? Šta mislite da može biti plan ako ne nezavisnost Kosova koju Srbija treba da prizna? E to treba da sprečimo. A to ćemo najbre i najbrže sprečiti ukoliko ne izađemo na izbore. Jer ako ne izađemo na izbore, ta vlada neće imati legitimitet. Pa između ostalog, ni legitimitet da uradi to što je Vučić namerio sa Kosovom. A onda će se uplašiti. Jer bez da se pokrije sa opozicijom, sa svim što je zamislio, on to neće smeti da uradi. Dakle, ako želite i ako imate želju i volju da učinite ono što je do vas, da Vučić ne prizna Kosovo u ime svih nas, nemojte izaći na izbore. To je najviše i najbolje što možete da uradite. Ovo je prva emisija u ovoj sezoni u kojoj ste učestvovali. Mi smo počeli sa početkom nove sezone tek pre neki dan. Želim da vas pitam kako ste proveli leto, da li je Narodna stranka ojačala na lokalu, gde ste sve bili i šta ima novo u Narodnoj stranci? Pa hvala vam na pitanju. Punom parom radimo, imali smo vrlo intenzivno leto. Mi se spremamo za izbornu skupštinu Narodne stranke. Prva izborna skupština Narodne stranke po osnivanju će se dogoditi, se dešava 3. novembra u Beogradu i tada ćemo napraviti zajednički osvrt na to šta smo postigli u prethodne 2 godine, a postigli smo dosta toga. Mogu da kažem da je danas Narodna stranka opoziciona organizacija sa verovatno najfunkcionalnijom i najraširenijom infrastrukturom po Srbiji. Nije bilo lako graditi infrastrukturu, podizati odbore u okolnostima u kojima živimo. One su sve osim povoljnih za opozicioni rad, ali uspeli smo u tome. Na skupštini ćemo predstaviti i novi programski dokument na kome se trenutno radi. Mi, pored toga što se borimo da dođe do promene vlasti što je moguće pre, paralelno radimo, i to vrlo intenzivno, i na tome šta treba činiti nakon toga, kakvu politiku treba imati nakon toga, kako sanirati posledice poplave naprednjačke, ne u ulici 27. marta samo, već svuda gde su napravili poplavu, a napravili su je praktično u svojim delovima zemlje. 4 važne programske tačke će biti na Skupštini Narodne stranke razrađene. Prva, kako srpsku ekonomiju oporaviti sa podrškom domaćim preduzetnicima. Kako promeniti sistem u kome država favorizuje strane, pod znacima navoda, investitore, daje im velike subvencije, a oni daju minimalce narodu koji tamo radi. Taj model moramo da pošaljemo u istoriju. Ekonomska aktivnost u Srbiji mora biti bazirana pre svega na domaćim investicijama, na domaćim preduzetnicima kojima treba olakšati poslovanje u Srbiji i zapošljavanje građana. Dakle, domaća privreda umesto stranih, nazovi, investitora. To je prva tačka programa koji će biti predstavljena na Skupštini Narodne stranke. Druga tačka je poljoprivreda. Srbija je bila i bit će u budućnosti poljoprivredna zemlja. Zemlja čiji je jedan od najvećih komparativnih prednosti kapacitet da proizvodi hranu, ne samo da bi prehranila sebe, već i da tu hranu koju proizvodi izvozi. Imamo izuzetan tim
poljoprivrednika u Narodnoj stranci. Na čelu resora se nalazi prvi potpredsednik Narodne stranke Miroslav Aleksić, koji trenutno dominiraju tržištem proizvodnje hrane. Treća stvar, program i vizija Narodne stranke za negovanje srpskog identiteta i obnovu srpske kulture. Dakle, od doba realitija, od ere Pinka i svega onoga što obeležava Vučićevu eru u kulturnom smislu, preći u novo doba, u doba u kome će kultura biti jedan od istinskih prioriteta, a negovanje i čuvanje nacionalnog identiteta i tekovina, vekovnih tekovina našeg naroda, stvar koja će u svakoj pori društva početi da bude zastupljena, baš kao što je danas u svakoj pori društva prisutan prostakluk, primitivizam, psovanje i sve ostalo što su nam naprednjaci doneli. I četvrta stvar, to je dijaspora. Danas se van granica Srbije već nalazi više ljudi i ozbiljniji resursi nego u okviru granica zemlje. Govorim o ljudima i o resursima koji su vezani za one koji se osjećaju i dalje Srbima, odnosno građanima Srbije. To su ljudi rasuti po celom svetu, ali izuzetno dobro i obrazovani, ljudi koji su se dobro snašli, ljudi koji su vrlo kompetentni u svojim oblastima, ljudi koji imaju i radne i druge navike koje itekako mogu da pomognu podizanju ove zemlje. Papir, odnosno politiku Narodne stranke, kako da dijasporu vežemo ponovo i to mnogo više i mnogo kvalitetnije za zemlju, kako da dijaspora učestvuje u podizanju, u obnavljanju Srbije, predstavit će dva čoveka koji su veliko pojačanje za Narodnu stranku. Jedan od njih je iz Čikaga, upravo je otvorio deo svoje firme, američke firme u Kragujevcu, počeo da zapošljava ljude u Kragujevcu. On je mali preduzetnik koji se i tekako i zanima, i interesuje, i vezan je za Srbiju. On je inače i predsednik odbora Narodne stranke u Čikagu, njegov ime je Nenad Đorđević, a drugi koji će govoriti i o regulativi i o zakonima koje ćemo u budućnosti doneti, a koji će imati za svoj cilj pospešenje povratka i vezivanja građana koji su van Srbije, danas u Srbiju, je iz Londona direktor jedne velike banke, a veliki patriota i moj dobar prijatelj, čovjek koji se pitanjima dijaspore u prethodnih nekoliko godina intenzivno bavio. Imate dosta prijatelja u dijaspori i naravno pre svega... Ja sam živio u dijaspori, ja sam živio u inostranstvu dugo godina i apsolutno sam uveren da ćemo samo kroz njihovo i znanje i kontakte i veze i ideje uspjeti da postignemo. Samo želim kratko da nam kažete da li naši ljudi u dijaspori isto razmišljaju kao i naši sugrađani, kao i u našoj zemlji? Pa znate, oni su ljudi koji žive u dijaspori su bitno rasterećeni u odnosu na nas koji živimo ovde. Njih tamo ne siluje Vučić svaki dan sa televizije. Ali da li jasno vide političku scenu u Srbiji? Pa ne nužno toliko jasno, ne nužno ni da imaju toliko vremena da provedu gledajući šta se ovde kod nas dešava. Imaju svoje poslove, imaju svoje porodice, imaju svoje probleme, naravno tamo gde žive, i zbog toga je naš zadatak, zadatak političkih organizacija odavde, da ih angažuje, da ih animira, da ih privuče, da ih pita kako, na koji način. To je Narodna stranka uradila. Dakle, 3. novembra biće Skupština Narodne stranke. Predstavljamo
ekonomski program za srpsko preduzetništvo, predstavljamo ekonomski program za srpskog seljaka, za poljoprivredu, predstavljamo program za negovanje kulture i identiteta i predstavljamo program za to kako privući dijasporu i sa njom podići privredu Srbije. Mnogo vam hvala što ste gostovali u emisiji i izdvojili vreme za nas. Hvala vam. Poštovani gledalci, čuli ste predsednika Narodne stranke i jednog od lidera Saveza za Srbiju, gospodina Vuka Jeremića. Stigli smo do kraja današnje emisije. Vidimo se u ponedeljak. Lepo provedite vikend.